Bratine moje, prije nego što i počnemo, želim da vam se zahvalim za ovu brutalnu 2019. godinu, znači živ, zdravi bili, volim vas sve, nek vam je sretna nova 2020. godina, da je proslavite najbolji, najljepši i to je to. Kaže nešto, 12 najboljih glitcheva u Minecraftu za 1.15 verziju, pa da vidimo, braćo moja, da vidimo, oho, stani, nećemo ništa da vidimo, znači, halo, nećemo ništa da vidimo, prvo što želim jeste da vam zadam 5 sekundi challenge, jeste spremni? Znači, u roku od 5 sekundi morate da uradite 4 stvari. Neki od vas već to znaju, a neki ne znaju, pa ću da ponovim. U roku od tih 5 sekundi morate da lajkujete ovaj video, da lupite taj subscribe ukoliko niste, da upalite to zvonce i naravno da dole u komentarima napišete hashtag jesam. Ukoliko ste naravno uspjeli. Možda baš ti dobiješ srce na komentar, nikad se ne zna buraz moj, pa sprijem se sad. Hajde, 5, 4... 3, 2, 1, gotovo, buraz moj. Ko je stigo, stiguje, svaka čast, ako nije, pa bože moj, više sreće drugi put. Kako to što ne voli da kaže, zar ne? A mi sad konačno možemo da počnemo, buraz moj. Okej, ovako, uzeo je ove kompostere, razumiješ? Znači, uzeo je ove kompostere, stani ba, pa reče li ja šta radim danas, pa valjda sam vam rekao, pa nemam pojma. Znači, aj skontali ste iz naslova. Uglavnom, uzmem ove kompostere, kontaž. Potrebno je da imam, valjda sam dobro rekao, halo, nemoj me zajebavati, nemoj se smijeti ukoliko nisam. I napravimo, zgličujemo sebe i dobijemo na X-ray, razumiješ, znači X-ray vision. Sad ćemo da vidimo da li to radi, buraz moj. Oho, radi, života mi radi, vidi ovo, buraz moj, vidi dol pećina, vidi ovdje dijamanata, jao, dobrote, jao, svega. I obavezno mi napišite dole u komentarima da li ste vi znali. Da se razumijemo, znači neki od ovih glitcheva ću ja da testiram u ovom videu, a neki ću, na primjer, glitcheve ostaviti za neki drugi video, naravno ukoliko vam se svidi ovaj prvi dio. Ok, ajmo dalje, ovaj prvi glitch je dobar, da vidimo glitch broj 2, nešto je sa tridentom, ok. Jeste skontali? Znači, potrebno je da imate 2 tridenta u inventoriju i bukvalno ovo da uradite, razumiješ? Znači, vidite kako mu je se sad flipovo ovaj trident. Znači, ajde da vratimo opet. Natego je i bukvalno je prebacio na drugi i tako je se kao to zgličalo. Vidiš sad kako je se okrenulo ovo nazad. Iskren da vam budem, pojma nisam imao za ovaj glitch. Idemo dalje, glitch broj 3. Ok, šta ovaj radi? Uzeo je armor stand, znači uzeo komandu, ali spawnovo je, znači, armor stand sa dijamantskim blokom i dobio je, znači, 127 dijamanata, tačnije ovih blokova, razumiješ. Da li ovo radi? Iskreno, volio bi ovo da testiram, međutim, ukoliko vam se svidi ovaj prvi dio, ja ću to da testiram u drugom, znači, razumiješ, dijelu, logično, znači, neću sad odmah, ovo mi je jako zanimljivo i jako mi se sviđa, znači, gledaj ovo, buraz moj, jel me neko sprda? Da li je ovo mogući? Da li ovo uopšte radi? Zamislite, buraz moj, ovo. Dobra stvar, buraz moj, života mi, evo sad i sa Ender Perlama nešto pokušava ovo, ono, ma radi. Ja bi rekao da ovo radi. Jo, ja bi sad ovo testirao odmah u prvom dijelu, ali neću, ne vezi, Ma da li da testiram? Ma neću prvom. Znači, lajkujte video ako želite da vidite ovo u drugom dijelu, obavezno. Braćo moja, glitch broj 4 sam preskočio iz razloga tog što je dosadan, razumiješ, nije uopšte zanimljiv, ali glitch broj 5 ja bih rekao da je zanimljiv. Ovako, kaže, kada gledate u vazu, razumiješ, znači rekli biste da ona, razumiješ, da ima zemlje u nju, jel tako? Međutim, ako odete ispod, trebalo bi da to bude, znači, šupljeno, da možeš sve da vidiš. Jel? Ma jest. Ma jesti, da li ste ovo znali, aj budite iskreni dole u komentarima, da li ste ovo znali, iskreno vam budem, ja pojma nisam imao za ovo. Ovdje imamo ovaj, kako se zove ovo čudo, nemam pojma, i uglavnom, znači vi kada, vidi, jel mene neko zajebava, brat moj, čekaj, ba, daj da vrati malo, znači vidimo ovdje, razumiješ, onaj, kako se zove ovo govno. Ma nisam nija normala, znači finom piše gor minecart, znači ja konj, bola, halo, nisam spavao, šut, nemoj me ništa pitat. Uglavnom, znači, pazi ovo, ti kada legniješ, znači, bukvalno padniješ sa kreveta, znači, ovo je zanimljivo, i znate šta ćemo sad da uradimo? Znači, sad ćemo da se bukvalno, znači, prebacimo u Minecraft i da testiramo sve ove glitcheve. Jel može, braćo moja, jel može, pa što ne bi moglo? Ali naravno, prvo sad svi obavezno lajkujte ovaj video. Okej, evo nas u Minecraftu, znači, evo nas u Minecraftu.
Minecraftu i ovako. Što se tiče prvog glitcha, bio je na X3, razumiješ, glitch. Međutim, ja možda ne bih baš počeo od njeg. Iskreno vam budem, ne bih rekao da on baš radi, ali testirat ćemo naravno i to. Ali prvo što želim da testiram jeste sljedeći. Prvo želim da testiram naravno ono sa tridentom, zato što mi je to nekako djelovalo najzanimljivije. Znači, Buraz, gledajte ovo, ok. Šta je onda rečeno? Rečeno je da uzmimo dva tridenta. Ja imam trenutno dva tridenta u inventoriju i bukvalno, znači, kada nategnim s ovim prvim, da prebacim na dvojku. Jeste spremni? Da li ste spremni? Da li će ovo da radi? Ajde. Znači, ajde ovako, čekaj, ja sam sad nategao i bacio, okej. Znači, nategao sam i sad treba da prebacim nadvicu, hop! Radi, braćo moja, radi, života mi radi. A šta sad kad bi ovaj pustio? Leti dalje, pravo, znam se da fazom se ono, ovaj krin je letnao pački, hop! Vidi, radi, života mi, gledajte ovo, braćo moja. Super, brate moj, nema šta, znači jedan glitch sigurno radi. E, sad idemo na glitch broj 2, znači idemo na glitch broj 2 i za glitch broj 2, znači imamo sve potrebne stvari, valjda, znači ja se iskreno nadam. Okej, treba ovdje da napravim, znači neku kao mašincu, ovu onu kratku, dobro, odraće to šone, ba, ma odraće to šone, kada je to šone, tu bio problem, buraz moj, znači nikad, pa jel tako, pa tako, joj, sad druže, uvijek sam bio doktor za ovaj Minecraft. Inače, da, pišite mi obavezno dole u komentarima da li sad vi mislite da će ovo da radi. Okej, da li ovo radi, funkcionši, radi, okej, ovo samo treba ovamo. E, valjda sad kad stavim ove kompostere, znači ovako, to je to, ovdje se ubacim i aktiviram ovo čudo, ja bi trebao da dobijem XRE, jel mene neko zajebava, buraz moj. Vidi dole, pa vidim, realno vidim, znači vidim dole gdje je lava, mogu da otkrijem lagano pećine, ovo ono, još da imam ovaj Optifine trenutno instaliran, znači mogu možda izumirati da vidim ima li kakvi dijamanata. Ako ni za jedan glitch nisam očekivao, pa nisam za ovaj, razumiješ, znači nisam za ovaj, ajde još jednom da probamo čisto reda radi, čekaj, ovako ćemo, možda da probam nekako, aha, hop, radi buraz, ma radi životami. Brutalna stvar, al brutalna. Idemo na sljedeći glitch, a tu vam je ono sa Minecraftom, razumiješ, kada padnete kao s kreveta u ono. Dobro, ja mislim da je ovako tamo izgledalo to, razumiješ, valjda jest, ja rekao da jest. Nisam tačno siguran, valjda će da radi, znači ako će rad će buraz moj, trebao bi vrijeme da... Stavio sam da je noć, sad valjda sve što mi je preostalo jeste da ovako malo legnem, hopa da se pomjerim tu i da, op, vidi buraz, halo, jel mene neko zajebava, čekaj na FP da probamo, dobro, ajde lezi, pa ja pao s kreveta burazeru, pa nisam, za ovo tek nisam znao, nema šta druže, ove gličeve koje šone nađe, bolan, pa to će raz, znači... Iskreno testiram se sad, znači onaj glitch sa onim armor standom i onim dijamantima, međutim, to ćemo, rekao sam, ostaviti za drugi dio, ukoliko vam se bude sviđalo. Šta je ovaj sad upravo uradio, ne zna ni on, očigledno je, ali odlučio sam, znači, posljednji glitch za ovu epizodu jeste ovo, znači, gledajte sad ovu, buraz moj, ako ja ovu postavim ovako, znači, tu kao ima, razumiješ, zemlje, međutim, ukoliko odemo ispod, trebalo bi da se vidi, da, bukvalno je to buraz. Znači ovo 100%, znači niko nije znao od vas u Minecraftu, znači realno, do duše ne mora da znači, ali ajde, šone sad malo lupa, možda je neko od vas i znao, ali ono, želim od vas da budete iskreni dole u komentarima po ovom pitanju. Kako god, braću moja, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe, ne zaboravite dole u komentarima da pišete da li želite da snimim part 2 i to je to. Veliki pozdrav, želim da vidimo se i čujemo uskoro. Boy!